večerašnji styling seksi biznismenka, ja bih tako. Seksi biznismenka, provereno, klasika, nikad ne izlazi iz mode. Znači, crno, sa crnim nikad nema greške. Pa nema, naravno. S obzirom da nisam imala toliko vremena, jurim sa malim akcijom od 7 ujutru, dobro je. A kad Goga dođe na neki događaj, ali to znači da je provereno dobar događaj? Naravno, ovo je odličan događaj. Večeras je drago mi je što sam ovdje. Ja zvini, ako možeš, samo od druge strane, ne volim taj krok. Treći? Da. Jel stižeš? O, njoj, kažem, njoj. Jel stižeš da se provodiš? Rekla si da trčiš sve vreme za detetom, veram posao. Iskreno ti kažem, nisam stizala, ali ću sad malo više, kako je Vasilij stariji, naći naravno vremena malo i za sebe. To je negdje normalno, kada su deca manja, mora više da se trči, mada kaže kada su deca starija, te kreće haos. Pitaćemo moju i tvoju mamu. Reci mi, je li ti teško pada to što raste, što nekako sad ono više nije tako mali? Pa iskreno, ove 4,5 godine ima, ja nekad kažem, dođi kod mame bebo, ne, ti nisi bebo, dođi dečko. Tako da, mislim da majkama deca su uvek mala i uvek bebe. Tako da, meni je ono, super. Šta se dešava kod tebe na ljubavnom planu? Evo, prvo pripremam novi album, to je najbitnije. To je na ljubavnom. Pripremam novi album, to je na ljubavnom planu. Ako budem stigla pred novu godinu da izdam jednu pesmu jako dobru i kvalitetnu, o tom potom. Što sam htjela još da kažem, radim novu godinu, normalna. I na ljubavnom planu, samo da kažem da uživam i da mi je lepo. I da li je ta pesma posvećena? Nije posvećena, ja nemam autobiografske pesme. Prosto se pesme dešavaju, ali mislim da će vam se dopasti jedna moja nova, ako odlučimo da bude pred album. Mnogo ih ima. Mlađi kao ti, tako da. Ne znam koliko imaš ti godina. 26. Da, otprilike. Da. Da li možda ovaj trenutna ljubav ima otprilike toliko godina? Otprilike toliko godina. A da li je istina da sportista ostaješ nekako misteriozno, ne želiš da nam otkriješ neke detalje? Pa vidite ovako, da se ne ponavljam, nikad nisam nešto gledala starije momke, nije to sad kao moda, u modi su mlađi, nego jednostavno se uvek okrenem za nekim onako mlađim dobrim frajerom, što bi se reklo žargonski. Tako da, što me pitaš kad sve znaš? Da nešto ne znaš? Ja moram da pitam na svaku sreću, neke nove detalje da pokažeš. Nema novih detalja, privatan život čuvam za sebe, mislim da se dosta o meni pisalo i piše o mom privatnom životu, dajte malo da pričamo o nečem drugom, malo menjam stil, želim da uozbiljim što se tiče karijere i pesama, nešto što publika nije možda čula od mene, sigurno sada će imati prilike. Mogu da vas pitam, u subotu je koncert Dina Merlina, da li ćete vi otići, možda, da li volite Dinove pesme? Volim Dinove pesme, ali ne mogu da odem jer ja radim skoro svaki vikend i sprečena sam, ali znam dosta mojih drugarica će otići. Da, na Instagramu se pojavio, oni snimati 2006. godine Gačica, kada se predstavljaju. Da. I to je ponovo virano sada, nekada je stari snima. Koliko ti je drago kada viš tako neke stari snimke evociraju, to na te neke uspomene kada je bilo malo drugačije i muzika i sve? Pa iskreno da vam kažem, meni se to sviđa, ja ne bežim od toga, posebno što i tada kada smo ja i moje kolege, koleginice, pratili smo trend i modu, bile su kao te tanke obrve, drugačija šminka, to kad pogledam sada je smešno, ali tada je to bilo moderno tako, tako da je meni drago da to vidim. Čega, pa da. I to je ovo, mislim, posjetili toga, da. Da. Hvala. Hvala vam.